za život, piše ovaj dnevnik. Premijera u Ženevi, mali korak za svetsku automobilsku industriju, veliki korak za Kragujevac sutra, kada u Ženevi bude otvoren sajam. Meandar kad bi se bavili njima. Ali to apropo bekstva, evo ja bih napravio samo jednu malu paralelu sa Prvim svjetskim ratom. Naime, i u Prvom svjetskom ratu naša slavom ovenčana srpska vojska je bila prinuđena da se 915. preko Albanije povuče zajedno sa... E sada, šta mogu da vide od juče svi oni koji šetuju centrom Beograda na novo postavljenom satu preko puta hotela Moskva, osim tačnog vremena? Da, saznat će i koliko još dana ima do početka olimpijskih igara u Londonu. Dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro. Dobrodošla, ali nije došla sama, nego sa tri mlade. Starije od vas. Ja. Ti, jel da? Zašto, nekako mi se i činilo da si ti bila tu glavna sada i da su u stvari tvoje drugarice malo i gledala? Sama sam htjela. Sama? Jesi gledala neki crtani film? Ili neki film? Ne. Nego šta ti se dopalo? Pa, volim da igram. Koji pokret najviše voliš da napraviš? Šta je to nakon što ti je najlepše u baletu? Divno igraš, sad smo te videli. A šta je to što nekako ti se najviše dopada? Volim da radim špagu. Savjeti lekara, govorimo o savremenoj anesteziologiji. Ona ima moć da ublaži bol, ali nije redak slučaj da se rešavanje hiruških problema ili odlazak stomatologu odlaže zbog straha od anestezije. Sad imamo gost u studiju, Dejan. Ima specijalitet za nas. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošao. Kako si? Dobro jutro, Dejane. Šta nam to spremaš jutro? Ovog jutra pravimo pilet i pirivan što treba bude skuvan. Znači, evo sad ćemo pokazati za domaćice kako to otprilike treba da izgleda da bi se dobio ovakav oblik. Pileći file. Jel prska po delu pre nego što počne? Ne, ne, ne. Naš gost ovoga jutra. Vuče, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, dobrodošao. Dakle, šta to imaš lepo da nam kažeš, na koji događaj da pozoveš našu publiku sada? Da, malo o ženama sada da pričam. Da, ajmo do njih. Dejan nije završio, nije? Pa nije, Dejan će sada sa tim kačkavaljem da se poigra. Dobro jutro i dobrodošle. Dobro jutro, dobrodošle. Kako ste? Izgledate fantastično. Dakle, odmah ste nam... Da se znaš nešto lepo kuva. Da je ovdje miriši, da. Pa sad ćemo da jedemo. Šta volite da sveće? Tvoja sam, da ti šapćem tajne.